I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo jednačine u skupu prirodnih brojeva i proveravamo tačnost rešenja. Za početak ćemo prvo raditi jednačinu x puta 12 jednako 156. Ovde nam je nepoznat prvi činilac. Njega ćemo dobiti tako što proizvod podelimo sa poznatim činiocem. Dakle, x koji je nepoznati činilac, prvi činilac, dobijamo tako što proizvod 156 podelimo sa drugim činiocem koji je u ovom zadatku poznat. Možemo da deljenje izvršimo negde sa strane, recimo ovde 156 podeljeno sa 12 jednako. Postavljamo pitanje koliko se puta 12 sadrži u jedinici. Sadrži se 0 puta, da probamo koliko puta se 12 sadrži u 15. Sadrži se jednom. 1 puta 12 je 12, pišemo to 12 ispod 15 i oduzimamo 15 i 12, 15 minus 12, 5 minus 2 je 3, 1 minus 1, 0, tu 0 ne moramo, pišemo. Sada u sledećem koraku spuštamo šesticu, koliko puta se 12 sadrži u 36. Ako odmah ne znamo odgovor, možemo sa strane negde da pomnožimo, ali možemo i da pogađamo pa da vidimo da li smo uspeli. Sigurno se ne sadrži jedan put jer 12 nije jednako 36. Da vidimo da li se sadrži dva puta. Možete ili da množite 12 sa 2 ili ovako da sabirate. Ako sabiramo, već ćemo 2 i 2 da je 4, a nama treba ovde poslednja da bude šestica i da probamo sa 3 dvanestice. 2 i 2, 4 i 2, 6, dobro, poklopilo se, 1 plus 1 plus 1, to ukupno 3. Dakle, dobijamo da se 12 sadrži 3 puta u 36, 3 puta 12 je 36, ostatak je 0. Dakle, dobijamo da je x jednako 13. Ajmo sada da uradimo proveru. Proveru radimo tako što umesto x-a napišemo rešenje koje smo dobili. Dakle, bit će umesto ovog x-a 13 puta 12 prepisujemo jednako, ajmo sa strane to da izmnožimo, 13 puta 12 jednako. Prvo množimo 2 puta 3, to je 6, onda množimo 2 puta 1, to je 2, onda krećemo množenje sa jedinicom, 1 puta 3 je 3, ali pišemo dole ispod i uvlačimo za jedno mesto, 1 puta 1 je 1, sad to sabiramo, ovdje imamo šesticu, 3 plus 2 je 5, jedinicu prepisujemo, dakle tačno se dobija 156. I tačno smo rešili ovaj način. U drugoj načinu koje rešavamo je 17 puta x jednako 17.017. Ovde je nepoznat drugi činilac, njega dobijamo tako što proizvod podelimo prvim činiocem. Dakle, x će biti jednako 17.017 podeljeno sa 17. Opet to možemo negde sa strane da podelimo, recimo ovde 17.017 podeljeno sa 17 jednako. 17 u 17 sadrži 1, 1 puta 17 je 17, oduzimamo, 7 minus 7 je 0, 1 minus 1 je 0, dakle dobija se 0 koji ne mora da se piše, nije bitno. Sad spuštamo ovaj sledeći broj i postavljamo pitanje koliko puta se 17 sadrži u 0. Sadrži se 0 puta, tako da ćemo ovde pišemo 0, 0 puta 17 je 0, pa kad oduzimamo 0, 0 manje 0, opet dobijemo 0, spuštamo jedinicu. Koliko puta se 17 sadrži u jedinici? Sadrži se 0 puta, 0 puta 17 je 0, 1 minus 0 je 1, spuštamo na kraju ovu sedmicu. Koliko puta 17 sadrži u 17? Sadrži se 1, 1 puta 17 je 17 i dobili smo da je rezultat 1001. Sad nam ostaje da proverimo našu jednačinu, proveravamo tako što u ovoj glavnoj početnoj jednačini umesto x-a napišemo rešenje koje smo dobili, dakle x jednako 1001, da vidimo koliko je 17 puta 1001. Prvo množimo sa jedinicom 17, znači sa jedinicom kad pomnožimo 17 dobit će 17, onda sa 0 množimo 17, dobija se 0, 0 uvučemo za jedno mesto, sa ovom drugom 0 takođe množimo 17-icu, znači 0 puta 7 je 0, 0 puta 1 je 0 i na kraju s ovom jedinicom množimo 17, dakle 1 puta 7 je 7 i 1 puta 1 je 1. Dakle, ovde imamo sedmicu, 1 plus 0 je 1, 0 plus 0 je 0, 0 plus 7 je 7 i ovu jedinicu prepišemo, dakle stvarno dobijemo 1017.
To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete, da se pretplatite na naš kanal, vidimo se uskoro u novom videu, pozdrav i sve najbolje.